ja se vikam. Živim po megli, usekujem prosnat, ljuče stavam. Bibi. Bobi, mene tera da vozam parizaka. Bobi, mene tera da pravam masaka. Sto si koji nov youtuber, pravi me istorija. Raste me brzo kako ja godim od folija. Bobi, ne mi dade tek za kažam za mene. Veli, mu abet odno sam si ga čuval za sebe. Ja sam dobar youtuber od den za den. Ne kažam neko je stvar za mene vore. Dozvolite da kažem samo jedna poraka. Počitujte se, sjedite, podajte siraka. Ja sam primer za sve koji youtuber štuke počne. Stavam redovno video kako Al Capone. Fifi video obožavam da pravam i na Minecraft. Mnogo stakam morkov da saram. Ja sam primer za sve koji youtuber štuke počne. Stavam redovno video kako Al Capone. Fifi video obožavam da pravam i na Minecraft. Mnogo stakam morkov da saram. A ve, ne li trebaš ja da go pevam refrena? Evo ti, ja sam na redu. Dobro, zašto mi go ispeva refrena? Dobro, može se trgne. Daj, ve, ne se putaj. Ne ti trgni. Ne ti trgni se. Dobro, ve, na pej. Na tragama se kake vlizam strašno. Ke sakaš da se trgneš od mene, no ke bide. Kad sam sluše, imam da kažem nešto za tebe. Mati sporovi, ne sam sluštao ni za sebe. Ladies and gentlemen, da mi go predstavam živi. On ima izvedeno, dve ove skvidi. One, kralo, da li posle cice games. Izvini, Čepi, ali dame mi je fave. Znam neka da se ludiš, neka se je okej. Na brinku, dok imaš jedno šrečeno. Naporno raboti, koga streama live. Ima link za nekog inskripcija, stisnete subscribe. Primer, sve koji youtuber što je počne. Stavam redovno video kako Al Capone. Fifi, video obožavam da pravam i na Minecraft. Mnogo stakam morkov da saram. Ja sam primer, sve koji youtuber što je počne. Stavam redovno video kako Al Capone. Fifi, video obožavam da pravam i na Minecraft. Mnogo stakam morkov da saram. Okay, dečki. Okay, dečki, eve. I pesnata na GP Bobi, znači ja snimam i beatbox i ono, kaj se vikaše, jo, se ta, kaj snimam ta, kaj se vikaše, i ne, daž zapori, tako da, kaj snimam i... I ajde džiperim i deset ilje, tako da, to je to za video, stavite like, ako ne disliknem, drugo video, kažem tako da pozdrav se ne zavadim. Nijekaj se vidim v naredno to video utre, čao, pozdrav za vas, čao.